Ajde, dobar dan. Dobar dan. Mogu da vas pitam? Izvinjavam se. Ajde sam. E pa, kratko. Kao na moru je bilo, super. Niste imali problema nikad? Nismo, nismo, sve okej. Ni tamo, ni tamo. Tako je, živimo. Ćao. Dobar dan. Jeste bili u Grčkoj? Kažite mi kakav je utisak. Je bilo problema tamo, nazad? Pa nije, samo je na granici. Na granici? Gužva ili je bilo kontrole neka? Pa nije ovako ništa, samo je pisali su podatke. Aha, nisu vas kontrolisali? Ne. Gužva tamo, naših, imali? Pa ima. Ima. Sve okej, drugo. Prijatno, srećan put. Hvala.